Tačno pre 23 godine Jelena Milašinović iz Šida otisnula se u preduzetničke vode. Posao je započela prvo u ortačkoj firmi, a potom je nastavila samostalno. O proizvodnji selotejp traka kao diplomirani inženjer saobraćaja kaže da ništa nije znala i da je posao kojim se bavi zapravo pronašao nju, a ne ona njega. Godina za godinu i njen napredak, a i same firme, bivao je sve veći. Godina po godinu, jedna mašina, pa druga mašina, pa se malo proširuje, pa ovaj kupac, pa onaj kupac i to krene. Uđemo u taj preduzetničke te vode i krenemo da radimo. I evo sada posle 23 godine, kad pogledam iza sebe, svašta smo pregrmeli. Svašta smo pregrmeli, ali više bilo lepog nego lošeg. Jeleni u poslu nije išlo uvek sve glatko, ali se uvek trudila kada je rešavala neki problem da izbaci emocije i racionalno razmisli šta će i kako će. Kao rezultat svakog rada je taj promet. Na kraju svakog meseca promet je nekako sam sa njim uvek merila. I on nekako uvek mora da ide uzlaznom linijom po nekom mom mišljenju. A šta se desi ispod toga, to kupac ne zna. Tako da sve što je nas mlelo tokom svih ovih godina, to se nije nikako, ja nisam nikako dozvoljavala da se to primeti u tom mom nekom rastu. A rast je bio konstantan, znači konstantan korak po korak. Vi inače u svemu što radite, pogotovo u tom preduzetništvu, vi morate imati korak po korak. Vi ako preskočite stepenicu, znači samo stepenik po stepenik, ako preskočite vi ćete pasti. 2021. godine u Jeleninom tadašnjem pogonu selotejp traka od oko 200 kvadrata izbio je požar. Niko to nije ni planirao, znači u pol radnog vremena eksplodira neki razređivač i svi smo bili šokirani, požar je progutao preko dana, preko noći sve. Svi smo bili tu, pokušali da gasimo, ja sam se ispekla tu, svi smo gasili, ali jednostavno ti vidiš da ti ne možeš ništa. Ta vatrena stihija nosi, mi svi gledamo u to, znači požar se gasio od 12 sati u podne do sutra ujutru i ti ne možeš ništa. Taj osjećaj te nemoći, koliko si ti nemoćan, to je baš onako teško. I onda u jednom momentu ti više nemaš ništa. I moji radnici kažu, šefice, šta ćemo sad? Imamo samo kupce. I mi krenemo. Ponovo sve iz početka. I sve iz početka. Evo mi sada, 2 godine posle toga, znači zaboli smo Ašovu zemlju 1. aprila, 1. septembra smo se uselili u novu halu. Za 6 meseci mi smo ušli u naš pogon. Mi sedimo u halu koja je savremena, nova, moderna, nove mašine smo kupili. Tako da, verovatno je taj požar nama i bio zapravo vetar u leđa da mi je nikad ne bi imalo ovo sve novo koje imam sada. Sadašnji Jelenin moderan pogon ima halu od oko 600 kvadrata i savremene mašine, a sama firma oko 2800 kupaca i 10 stalno zaposlenih radnika. Vođenje ovog posla ne bi bilo moguće bez podrške porodice. Jako mi je značajna podrška porodice, jako. Iznad svega, za sve što radim mi je potrebno, pa onda i za posao. Mi svi jedno druge podržavamo. Cela Jelenina porodica je u preduzetništvu. Suprug Nenad i sin Miloš se bave uvozom električnih automobila iz Kine, a mlađi sin Dušan je asistent na fakultetu i tehnički direktor u jednoj američkoj firmi. Vi u tom preduzetništvu možete da iskažete sebe u potpunosti. Možete da ono što ste vi, jer svaki posao koji radite je vaša kreacija. Znači ovo je verovatno moja kreacija, ja to možda ne doživljavam, ali je to ljudi sa strane koji gledaju i kažu ovo je kreacija tvoja, moja, jel? E tako, svi mi što radimo, koji radimo neki svoj taj preduzetnički posao, on je zapravo moja kreacija, naša kreacija. E tako onda i taj preduzetnički. Jer nama u preduzetnicima je nebo granica, vi nemate, niste ograničeni, radim koliko hoću i radim šta hoću. I na način na koji mislim da je to najbolje. Biti žena u biznisu nije ni malo lako, jer svaka žena mora, pored poslovnih, da uskladi i svoje druge obaveze, naročito ako ima porodicu. Tu su i neke predrasude vezane za ženski pol. Ja nikad nisam imala problem što sam žena i smatram da žena može to da na mnogo drugačiji, suptilniji, odgovorniji način da reči nego bilo koji muškarac. Nemam, ja lično nemam problem. Znači te sad neke rodne ravnopravnosti i tog urodnjavanja što je sada opšta priča, popularna, ja ne bih ni htjela da budem kao muškarac i da radim posao kao muškarci, ja baš hoću da radim posao kao žena. Pored svih obaveza koje ima, Jelena je i kopredsednica ženske sekcije Unije poslodavaca Vojvodine, član Upravnog odbora Unije poslodavaca Vojvodine i predsedavajuća Socijalno-ekonomskog saveta opštine Šid.